FIFA продае Coins, най-повольни, най-безбедни за куповину, 100%, значи, моя препорука, значи, лудило, значи, уживай у клип. Еее, 10 000 са ме Никса и данес играм FIFA, бро! Како ще видите, малко съм промокъл, тебе от настъпа, беше била право лудило, о това ще вам перчете малко касније. Danas konačno, a jedva sam čekao da krenu da otvorim ove pekove. Dosta sam igrao s ovim teletabisima. Bože prosti. Idemo. Šop. Izvinite što sam promukao, nadam se će mi se povrati glas u nekom drugom klipu. Tako nešto. Ne znam. Idemo. Koji ćemo. Ćemo. Najteći. Limited edition! Boom! Šta je ovo? Alez... King... Stalin... Pa ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se. Shabhabi... Ovo možemo da... Šta je ovo? Ja ću da stane... Ovog ćelavog... Ovo mi se sviđa. A šta ja znam, nešto mi se. Biće boj, čekamo. Idemo! Ne znamo šta ćemo sad dobijemo. Još 9 komada. Znači, epoha, op, get. Ooooo, brate. Ooooo. To mi reci, bre. Ovo je super jonc, njega ćemo isto nemat, brate, Bundes. Bundesliga, brate. Da, da stavim i njega. Ništa ima još tamo. Može lopta. Moram kupim ove stvari. Ne znam nije zašto. Šta je ovo, brate, ovo će lopta. Uzit ću ovo. Idemo kod Excel. Sorry. Ne vredilo ništa, sve nešto. Idemo dalje za iste pare. Još 8 komada. Još šta je ovo? Pa ništa. Šta je ovo? E, možda. Kupim dresu, šta vam boli dupa? Malo krpimo ovo. I ja mislim da je to to ostalo je sranje bilo. Šta ste da vam kažem, ljudi, bilo je nevjerovatno na ovom Kragovicu, ja ovo ne mogu da verujem. Vi vidite sami koliko sam promukao, znači oduševio sam se. Moram da vam pričam ovo, neki par anegdote iz toga. Ali dalje otvorim pre toga još jedan pack.
Imamo još 7 komada. Radi će biti neko, majko moja. I... Ako mogu da se da slika s nama ili da traži autogram, naš Čale Davo umjesto nas. Eto, to je jedna zanimljiva anegdota. I još jedna zanimljiva anegdota. Ono vas, brate, mi gore. Sedimo da je kao neki, da vidiš da se igra bilijer gore. I dole ste vi, nemam pojma vas. 500 ima ona slika, jedan snimak, kratak, koliko traje. 10-15 sekundi. I vas dole 500. Bukvalno, 500. I sad bukvalno, kaže ovaj kao menadžer, da, kao, ajde Niksa brate, ti izađi napolje, da ubiješ masu. I krenuo jedan bodyguard, samo mi menadžer, i bukvalno pod rukom uhvatili i kroz masu brate. I mi tako krenuli, ja povukao neki stotinak samo, a još jedno stotinak me čekalo ispred vaze. Što neki 10 ljudi sam ja povukao, da bi ovaj Đoli, Bogdan i ovi ostali mogli neki s druge strane da oslobodimo tržni centar. I ja tako kreće sad napolje. I ove si, slikaj se, molim te, potpiši mi se. Ja, brat, ne mogu, vuče me ove. I ove izbavi obezbeđenja, vuče me. I ovo, brat, i ovi menadžer, nema šanse. Ja da stanem i to, naprimo, opet neku gužu. I sada, dolazi sljedeća scena. Ja kažem, ne mogu, brat, izvini, molim te, moram da idem. Viš da smo napravili nešto haos, tako sam mu rekao. I on meni. Ma nema veze, pipne me i kaže, to, pipnao sam Niksu. Ljudi, ja kad sam to vidio, ja upao u nevjericu, ja ne vjerujem šta da, jako, pipnao sam Niksu. Ono, brate, da ne vjeruješ i... Ajde, otvorim jedan pek i da vam ispričam još jednu stvar vezanu za taj događaj. Opa! Brate... Ovo je neki Henry Rodriguez. Ništa mi se ne sviđa. Ništa mi se ne sviđa. Da? Šta? Neće mi se vrti ništa. Nije on ništa toliko dobro da bi ja... Da bi ovo... Pošto pravimo Dream Team, to je bio dogovor. Bio je još jedan mali, brate, jedan... Koji... Je... Šta, da li ima nekog bolest ili hendikepera, ne znam. I slikali smo se mi svi sa njim, on sedeo. Mnogo mi je drago što je dobro, ali mnogo, evo ljudi, ja ne znam. Previše, bio s nama u backstage-u, slikali smo se s njim. A posle nastupa, skroz kad se sve završio, priđe on meni, to je s njegovi roditelji, šta smo bili, kaže, molim te, moj sin kao želi da se baš slika sa mnom i kao, i samo mene, brate, pozvao.
Сикло съм с свима, по-запо се само мене. И... Као... Моен те, као Никсе, може да се као слика само мя. Ја брат, само што нисам уплач, ја не верам. Тако, ја нега питам, како ти било наступ, он каже... Од стилних операција, ово е био мој... Ово ми био најлепши као... Најлепши стар у мом животу. Ја, брате, само што нисам, значи, буквално... Река суза само што не е кренуло. Али, брате, мора сам да се суздржам, омах ме овој повукли, склонили ме... Пичку материну тему, повукли ме негде у канцеларију, заклучили... Да не дође овој дан, пошто клиници почели да нападају и све. Али, стварно, то е био нешто стварно... Најлепше што сам могу да доживим од овога. И... Ето. Мало сам вас марао с овим наступом, а веков чисто не буде само пекови. Ејте да ми нешто и не иде с овим пековима. Ни ми данас дан. Година, ни ми ни милениум, можете чекати. А нема везе. Све нешто, брате. Треба направим екипу из нова човеча. Ја имам јас 3 комада, брате. Тешко ће бити нешто. И, опа! Ништа, брате, ставишт, нула. Ништа. Баш лоше нешто данас. Но нема веса. Ко зна, можда још увек има нешто, брате, откуд ја знам. Остава још 2 пека. Идемо... Ајде сад нешто добро, човеч, ајде бре више кој... Кој джавола бре... Уху, може солдата. Може, може, може. Одлично! Одлично, човече, солдадо! Он може. I ja nešto lepo da dobijem. Ovo ostalo kiksemata. Ništa od ovoga. Soldado! Ostao šem pek. Ajde, brate. Ti mi u sreći. Naprimo neko ludilo, brate, od ove ekipe, bre. Ajde, bre. Mangala, brate. Stvarno si Mangala i kakav si, bre. Nema vesa. Uzmemo u lopticu. Uzit ću ovaj kitu. Sada nikad mi dosim. Gdje mi šta ima još? To je to što se tiče ovih popularnih. Sad moramo ovaj most velud. I ajmo, on je jedan. Jedan, ali vredan. Brate, šta je ovo? Bože, prosti. Ljudi, šta je bro? Ajde, pa pa svima. Samo što se nisam udavio, brate. Ovo je Đole stavio noge pored mene. Jebote život. Por samo što mi suza njih krenula, muti mi se vidu, pičku materinu, je. Au. Džoles ti lud, brate. Pa! Ajde, da otvorim još malo. Ko zna? I! Nista, ovo je Meir, ovo je Bruno. Glik, Bilic, Hrvat neki kontrakt, ništa, ništa, ne sviđa mi se, za ekipu i snova mi se ne sviđa, mogli bi još kojih pek da otvorimo, što da ne, ništa neće biti loše od ovoga.
Hej, kum. Brate, jebeš mi mater ko ti kum, jebate. Njemu samo treba pola sata na kontrolnom ime da ispiše. I za to mu profesorka daje 5 poena, jebate. Ništa, slabo, slabo, slabo. Lidemo dalje. My pe... Pa... Šta, ajmo još dvaj da završimo ovdje. Idemo i... E, brzi Gonzales. Brzi Gonzales. Šansa, brzo, nešto. Ništa, brate. Ajde još dva. Ajde još dva, brate. Ajde još dva. Ajde još dva. Niko uzme dakle liko da prvi ti ti. Uuu, Adriana. Može, njega ću da uzmem. Dobar je, dobar, mislim ono. Dobro. Evo još jedan pekić i da završimo ovdje epizodu. Nije toliko bilo strašno. Dobili smo geca, sad ću mi što smo još. Ajme još jedan pek. Dobili smo Adriana. I ništa. Ovo je Rodriguez, jebate Rodriguez. Šta će još mi čovečiti? Ništa. Ne znam. Dodajemo do ekipe. My club. Squad. Hehe, Dortmund, brat. I ono mene kar. Getse. Ne igra tu, brate, nego sam samo morao da stavim. Znači, koliko smo dobili, uzeo sam dobio ovo Spizaro, ovog Getsea. Soldado. Hoće mi biti napred. Gore i Ramos. Ovo nešto za početak. Dobre. Polako. Ne zorimo nigde, što bi se reklo. Ne znam koliko ću sad igrača dovesti, mogu bi nekako da kupim. Ajde vidjet ću kupim jednog dobrog igrača pored ovih što sam izvukao. Geca ću da postavim sad. A, nema ništa. I onog, koliko sam, Adriana. Njega ću da stavim isto u ekipi. Ljudi, to bi bilo to za epizodu. Hvala vam puno što ste gledali. Ja mislim da nismo toliko loše prošli. Za prvi put ok. Dobio sam Geca, Soldado, Adriano. Zadovoljan sam. Kupio ljude sa moje kitove, ok za početak, za prvi pack opening je solidno. Otvoramo znači ekipu iz snova, pravimo, ne uzimam brate svakog, znači samo mnogo jaki futbolare ili mnogo jaka imena. One koje svi znamo. I gledat ću da chemistry, hemija bude dobra, ali gledat ću li ono. Potrudit ću se. Hvala vam što ste gledali epizodu, vidimo se nekoj drugoj. Ćao.